Do reči moje poštovanje, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite poslednju ovogodišnju emisiju. Oni kažu, dakle, bližimo se kraju i kalendarski ove 2021. godine i vreme je za sumiranje rezultata. Iako smo svi na kraju prošle godine izrazili nadu da ćemo ove godine konačno doživeti kraj čitave COVID epidemije, na kraju do toga ipak nije došlo, još uvijek se osjećaju repovi i to poprlično se osjećaju repovi ove epidemije koja je zahvatila čitav svet, svedoci ste da je situacija u čitavom svetu i dalje poprilično a, neizvesna, ali i o tome i o nekim lepšim temama. Mi ćemo večeras razgovarati kao i prethodnih 18 godina sa prvim čovekom Pirotske lokalne samuprave. Ja pre svega želim dobrodošljati u našem studiju u gradonačelniku Vlano Vasiću. Hvala vam na vremenu koje ste i ovoga puta izvojili za gledalac televizije Pirota. Dobro. Dobroveče i vama i vašim gledalcima. Meni je uvijek drago da razgovaram sa vama u emisiji Oni kažu pogotovo na početku i na kraju nekako te sezone obeležavamo i sumiramo mm -hmm. sve što se desilo i spreman sam uvek da pitanja i gledalca i javnosti naravno. A, dakle, i ovu godinu obeležila čitava COVID epidemija. Na početku da pomenemo, to još uvek se osjećaju. Pre svega kažu da su najviše trenutno pogođeni ugostitelji, ne samo kod nas, već svudu u svetu važe ovi COVID pasuši. Kako je vama izgledala čitava ova priča? Jeste, čini mi se da je najviše tu granu privrede pogodila ova COVID epidemija, event industrija, ugostiteljska industrija, uslužne delatnosti, turizam, smešteni kapaciteti, putovanja, to je zaista velika, velika šteta naneta na te grane industrije i prosto zaista treba da nađemo načina kako da im pomognemo i kako da se to polako oporavi jer veliki broj ljudi radi u tom sektoru. Što se tiče same epidemije, dok smo bili u 2020. godini na početku uzbunjeni, čini mi se da smo dobar deo 2021. to potcenjivali ili nestrpljivo čekali da prođe, ono nikako da prođe. Nažalost i mnogo ljudi je preminulo u ovom delu godine i zbog COVID-a i zbog ne COVID-a, ali generalno mnogo ljudi je preminulo. Uticalo je i na natalitet, nažalost, jer ljudi su se nekako teže odlučivali mm -hmm. na razljenje i ja se zaista bojim tih nekih brojeva koji će se pokazati i za čitavu Srbiju i za Pirot, ali se nadam zaista da posle kiše ide sunce, što mm -hmm. se kaže, i da ćemo već u 2022. godini zaista polako to staviti ad akta. Ja bih tako volao mm -hmm. kako će biti, da. vidjet ćemo. Što se tiče nekih drugih poslova o kojima ćemo pričati. Mislim da je tu mnogo mm -hmm. bolja situacija i mnogo su vedrije teme. Da, naravno, pričat ćemo o svemu, ali evo na početku da vas pitam, uvedeni su ti COVID pasuši, koliko ste pratili šta se dešava u Pirotu, koliko Pirotjanci to poštuju da posla osam nema u gostiteljskim objektima nevakcijenih ljudi, u gostit... Bile su razne priče po gradu, da će dolaziti ljudi sa strane da kontrolišu to, da će doći do određenih pobuna. Evo smo doći u Hrvatskoj, Hrvati su najveći primjer, čini mi se u našem komšilu, koliko se ljudi bune zbog tih COVID mera, ovdje nije bilo tako, čini mi se. Pa gledajte, poštoju se mere, dakle nije na nama sad da procenjujemo te mere kad ih ne donosimo. Uh -huh. Te mere donose neki ljudi za koje verujemo da su mnogo stručniji i da procenjuju da će te mere dati efekt. A, mi obilazimo zajedno sa sanitarnom inspekcijom, naša komunalna inspekcija, negde desetak objekata otprilike na dan ili na veče i vrlo redko ima a, nekih situacija da, mm -hmm. da se krše ovako te COVID mere i, i ti propisi. Evo, juče sam preključan na kolegiju kad baš pitao načelnika za urbanizam kakva je situacija. On kaže da su u jednom lokalu zatekli dva strana državljana iz Engleske i neka dva strana državljana iz Bugarske i ono što je dobro da naš sad naša aplikacija koju koriste Komunalni mm. sanitarni inspektori inspektori prepoznaje njihove COVID-certifikate mm. na evropskom nivou. Da. Praktičan mm. dokaz. A meni je bilo simpatično mm. da su malo i stranci tu kod nas još uvek u, uh, prisutni. Dakle, generalna ocena je da se ne krše ti propisi mm -hmm. da poštuju i ugostitelji da poštuju i gosti ali definitivno to ograničenje donosi negativne stvari na promet i na posjećenost i jedva čekamo zaista mm -hmm. da se to stavi ad acta. Čini mi se da se to nekako odrazilo i indirektno i na doček, tradicionalni doček nove godine koji svi prvoćanci praktično čekaju i na trgu. Ovoga puta i lokalna samuprava i dom kulture odlučili su se za neke, ajde da tako kažem, uslovno domaće snage i za nešto uh, skromniji doček, a i vi ste određena sredstva uplatili za lečenje bolestnih prvoćanaca. Pa Mi smo prošle godine e, zaključili, razmislili i mm -hmm. mislim da smo doneli ispravnu odluku da nije vreme za slavlje, jer su svi bili mnogo uprašeni šta će mm -hmm. se desiti, desiti sa tim e, COVID-om. Kažem, činili smo da smo ove godine malo i podcenili tu priču i razmišljali smo da li da obeležavamo dan grada, da li da pravimo neki veliki doček mm -hmm. nove godine. Što se tiče dana grada, opet smo rešili da idemo na tu priču najjednostavniju radno svečanu varijantu koja će biti odmah posle radne sednice 28. A što se tiče nove godine, na kraju smo ipak odlučili da napravimo neki skromni doček, zato što nije po meni opet vreme za neka velika slavlja, a sa druge strane veliki broj pirođenjavaca će čekati novu godinu kod kuće, nema organizovanih mm -hmm. dočeka, pa dajde organizujemo nešto uskromnije, da ponovo bude vatromet, da on bude okej, okay, da bude posluženje za ljude, i da tu sa nekim našim domaćim snagama obeležujemo novu godinu i da kažemo ajmo da, da proslavimo da, stovu, da. da uđemo veselo u 2022. pa valjat ćemo 2022. Ja na 2023. imati situaciju u kojoj ćemo organizovati malo spektakularni doček. Tako da to su bili neki rezoni da mm -hmm. ipak obeležujemo novu godinu, ali da to bude malo skromnije. Što se tiče uh, pomoći humanitarne nije ona vezana, kao što sam i prošle godine rekao, mm -hmm. isključivo za novac vezan za novu godinu. Treba da se slavi i nova godina i daj Bože da imamo i razloga za slavlje i da je situacija takva, ali treba da se pomogne i ljudima koji, koji su uh, u situaciji da im se pomoga zbog lečenja. Mm -hmm. Znači, nije to bio izbor ni prošle godine Ili, ili ovo, ili ovo. Nego sam ja da bude i ovo, mm -hmm. i ovo. Dakle, ni jedno dete, ni jednog našeg sugrađena kojem je potrebna pomoć da ne ostavimo bez novca za lečenje, ali da imamo novci da oni ljudi koji su zdravi, koji žele takvu atmosferu, da imaju doček nove godine. Tako smo odlučili skromnije ove naravno, da se ne hvalimo, sad pomogli smo svima. Mm -hmm. Ja se nadam da svima koji su, no, smo pomogli, pre svega to bude delotvorno, da ljudi ozdrave i da bude što je moguće manje potreba da uložimo novac u lečenje. Ali potrebu uvek ima i imamo novac za to. I završimo sa tom pričom, pričanjemo im o vedrim temama u nastavku emisije, ali pojavile su i određene grupe, na, pre svega na društvenim mrežama, koje su, koja žele da se bave tim nekim humanitarnim radom, ali su istakle i neke zahteve koji možda mogu da se nazovi političkim. Dakle, za smenu direktorke za socijalni grad ona se i sama oglasila. Stigo taj zahtev uopšte do vas i kako reagujete na to? Pa ja prvo pozdravljam sve koje žele da se bavi humanitarnim radom, ali da znaju da je bavljanje humanitarnim radom pod velikom lupom javnosti i da vi morate da imate i kadrovske potencijale mm -hmm. i kapacitete i druge kapacitete da bi se time bavili. Evo ja mogu vas da pitam, koliko ste novca sakupili? Koji su izvori finansiranja? Kako delite taj novac? Kome delite taj novac? Kako određujete kome koliko treba? Jer imate socijalnog radnika, pedagoga, psihologa, jer imate komisiju koja to određuje. Dakle, vrlo je to delikatno. Sa druge strane, kada počnete da se bavite nekim temima koje nisu vezane za sam komunitarni mm -hmm. rad, ko ste vi da procenjujete rad ne, neče institucije? Ako želite već da se politički angažujete, to je drugo, ali onda se tako i deklarišete, pa idete na izbore, pa tamo gde to treba da kažete, kao što je Skupština, kažete. Ovako kad sve malo zamešate, mislim da nisu na dobrom putu mm -hmm. da, da se proslave, što se kaže. Ali dobro, to je njihov način mm -hmm. funkcionisanja i rada, neću u to da se mešam. Verovatno imaju neku podršku, ali treba jasno razdvojiti šta je humanitarni rad, kako se pomaže nekom. E, mi, Zaista skoro sve te ljude koji su oni naveli, mi smo već na neki način pomogli. Ili kroz Centar za socijalni rad, ili kroz naše odeljenje, dečje zaštite, za lečenje, na bilo koji drugi mm -hmm. način. I mnogo je lako biti human na tuzim lezima. Istaknete neku ličnost, pa ajde grad neka plati. Znači, ajde da, da se malo svi uh, prizovemo gde kome mesto. A, dobro, da krenemo sada i na druge stvari, dakle, na događaje koji su zaista obeležili ovu godinu. Čini mi se da je jedan od događaja koji je u potpunosti obeležilo ovu godinu, puno se pričalo o gradskom uh, stadionu, šta će biti s njim. Bilo je nejasno vlasništvo, sada je sve to konačno, čini mi se, mnogo, mnogo jasnije, s obzirom da je A lokalna samuprava preuzela i hotel stadion, to se desilo negde novembra, čini mi se, ove godine. Preuzeli ste i kompletnu umetničku zbirku, pa da krenemo od umetničke zbirke. Šta će se desiti sa jednom od zaista najbogatijih umetničkih zbirke koje se nalaze u Srbiji? Pa meni je prvo drago što smo, da kažem, i tu operaciju uspešno izveli. Bilo je tu nekih protivljenja, šta će nam to, bilo je nekih skeptika, da li ćemo mi to kupiti ili ne. Moj stav je bio, ljudi, ako se već uh, prodaje hotel stadion, mm је -hmm. iako je to nedostajuća celina u čitavom tom kompleksu, ajde da pokušamo da ga kupimo. A pogotovo ajmo da pokušamo da kupimo tu umetničku zbirku koja pripada gradu Pirotu i ljudima koji ovde žive. Da. Ako su prvomajci to odvajali od novca i od, odvajali novac od svojih plata decenijama i rukovodstvo 1. maja kroz decenije kupovalo to, to pripada gradu i vrlo smo srećni što smo to kupili. Pasite, kupili smo za 25 miliona, to je 50% od početne cene. Dakle, sama početna cena je već 50 mm -hmm. miliona, a mi smo 50% od početne cene, a pitanje je koliko je početna cena da je bilo neke mm -hmm. konkurencije mogla da ode gore. Dakle, mi smo to za dosta jefti novac kupili. Kupili, da ponovim, dakle, hotel u stadionu u okviru kompleksa stadiona i umetničku zbirku koja je neprocenjiva. Iako je procenjena na neki do, način, ne, kroz novac ona je neprocenjiva. Samo par puta sam govorio U javnosti, pogledajte ovde ispred vašeg, mm -hmm. vašeg studija na Belom trgu te tri skulpture koje smo postavili. I uvijek postavljam pitanje šta mislite da kad smo rekonstruisali trg, da smo trebali i da, smo, do, da smo doneli odluku da izdvojimo neki novac, da postavimo tri skulpture. Koliki bi novac izdvojili? Verovatno više nego što je uloženo mm -hmm. u rekonstrukciju trga. Ko bi to radio? To bi bila javna polemika za i protiv koliko voliš. Kakve skulpture? Da li bi imali uopšte novca da nekog Japanca dovedemo da, da. ovde da to nešto napravi? A to je sve prvi maj nekad radio i sada je vlasnik grad. E sad, mi smo izvršili primopredu, ja sam formirao komisiju za primopredu i oni su otišli sa stečanim upornikom 1. maja, videli šta ima od umetničkih dela, popisali, tamo ima određeni broj slika, skultura, tapiserija, mozaika i tako dalje, tako dalje. Znači sad treba da vidimo kako ćemo to dalje čuvati, kako ćemo to dalje, dalje prezentovati, da li će određeni fond slika da bude u muzeju, u galeriji, da li ćemo od, od ovih skulptura da ih malo e, repariramo, da tako mm -hmm. kažem, pa da ih izložimo negde u nekim drugim delovima grada na otvorenoj sceni. To je sad pitanje za naše, pre svega, kulturne poslanike, a i vidjet ćemo kakve ideje u, uopšte ima mm -hmm. u javnosti. Definitivno je veoma značajno, najznačajniji smo mi vlasnik svega toga. A, mesana... Pardon, kada je u pitanju hotel, tu je dakle zaokružena sada neka cilina, imamo zatvoreni bazen hotel, Piraćanci su se dugo godina ponosili stadionom kako je bio jedan od najlepših, prošlo je značajan period godina u odnosu na to vreme. Da li je sledeća faza potpuna rekonstrukcija celog stadiona? Ja mislim da jeste. sad pitanje je kako ćemo doći do novca, jer mislim da u, u poslovima rekonstrukcije stadiona koji su dosta zahtevni mm -hmm. i sa aspekta novca i sa aspekta samog projektovanja, a država je već počela taj posao i kroz nacionalni stadion i kroz rekonstrukciju stadionu na nekim gradovima. Moja neka logika mm -hmm. i cilj i je da taj gradski stadion uguramo u taj, u taj no, se, neki... Da se konkuriše praktično kod futbolskog savjeza? Pa futbolski savjez to ne radi, mm -hmm. nego kod kancelarije za jav, upravljanje javnim sredstvima, mm -hmm. a da to finansira država. Ali da li ćemo to i kad ćemo, vidjet ćemo, ali to je, to je cilj. I da u okviru rekonstrukcije čitavog stadiona rekonstruišemo i taj hotel stadion. Sad smo postali vlasnici sad ajde da razmišljamo kako ćemo to uraditi. To sigurno nije brzo i sigurno neće biti u 2022. godini, ali ako bi u 2022. godini mogli da uguramo naš stadion na onu listu rekonstrukcije stadiona, to bi bilo odlična stvar. Kada pričamo o toj nekoj sportskoj infrastrukturi i nekom daljem ulaganju, mnogi su očekivali da a mnogo brže do radovi na planerskom domu. Dakle sve to kupio je košarkaš koji se zove Nikola Mirotić. Bilo je puno priče zbog čega je sada nastao zastoj. Na neki način i agencija Jadran Vojačić sada učestvuje u radu košarkaškog kluba Pirat. Možete li se to nekako ubrzati? Pa on ima neku svoju karijeru i igračku mm -hmm. i verovatno još ne stiže da se time malo više bavi. Mm -hmm. Ali Koliko sam ja upoznat, projektna dokumentacija je napravljena. Problem je dovoljna količina vode za čitav mm -hmm. taj kompleks. Ono što bi trebalo ove godine do proleća da se uradi, to je uh, restoran na mestu gde je bio bivši objekat Midžora, koji mm -hmm. je takođe Mirotiš kupio i koji je već strušen. Nadam se da će tu početi gradnja i da možda već ovog proleća ili leta krene polako gradnje na planerskom domu. To se svakako uklapa u tu našu priču, sportsko, rekreativni, turistički mm -hmm. kompleks i Srbije, jugoistoka Srbije, Pirota, Stara planina i tako dalje. I uklapa se u našu priču zatvoreni bazen, otvoreni bazen, hotel, stadion, teren sa veštačkom travom, sportska hala. Dakle, mi smo zaokružili sadržaje u sportsko-turističkom kompleksu i tekako koje nismo imali. I ja volim da kažem sad u, u zadnjih Vardana. E, ajde, ljudi, pogledajte kako nam je izgledao grad od tamo negde uliva Bistrice u Nišavu, mm -hmm. odnosno sad je tamo e, petlja Pirot-Zapad, pa da krenemo uzvodno do železničkog mosta. Da vidite šta sve nismo imali, a šta sad imamo za ovih mm -hmm. 15-18 godina od kad sam ja gradonačan. Dakle, nismo imali autoput, nismo imali petlju Pirot-Zapad, nismo imali taj most koji, kada prođete tunel Sarlah, idete na alternativni put. Nismo imali industrijsku zonu onoliko veliku koliko je sad imamo. Dakle, imam, nismo imali fabriku Tigar Tires, odnosno imali smo, je, ali nismo imali podizanje kapaciteta koji je vredno 250 miliona eura, a sa drugim investicijama i 300. Imali smo propalu firmu Dragoš koja je sada kupljena od strane istog Tigra, Tigar Tiresa i očekujemo podizanje proizvodnje. Nismo imali 1. maj, sada imamo Italijana u 1. maju, imamo drugi deo 1. maja koji nadam se će se isto nekako eksploatisati. Imamo slobodnu zonu koja je proglašena za najbolju u Evropi, pa kad idete malo uzvotno, dobili smo shopping centar, a godinama smo kukali kako je Pirot mesto koje nema shopping centar, pa Lidl, pa Pirot zapad, odnosno K, taj mali kompleks sa 200 i više stanova, pa idemo malo dalje ponovo, rekonstruisali smo Gazelu, znači svi mostovi su rekonstruisani, pa rekonstruisali smo Golemi most, pa smo srušili, sagradili Ljubavni most, pa izgradili most na drugom ringu, pa rekonstruisali kej od tog dela Pirot Zapad potpuno do železničkog mosta, dakle podmladili, redovno se održava, trava se održava, gore postavili ploče, promenili rasvetu, podmladili sadnice, pa idemo dalje kod ekonomske škole, re, sredili terene pored ekonomske škole, napravili onu stanicu za ispitivanje kvaliteta vazduha, nadogradili tehničku školu, sagradili sportsku halu K, okay. ovde sa desne strane naselje Senjak koji buja, otvoreni bazen, zatvorni plivački bazen, kupili kompleks stadiona, kupili sad hotel, gradimo teren sa veštačkom travom, sagradili Energanu. Pogledajte na tom delu kad se samo pirotčanci sete šta je bilo šta je sada, koliko vi imate promjene i koliko je pirot napredao u svakom smislu te reči. A, je li to dovelo? Evo, televizija pirot se je protekle nelje bavila upravo i tom temom. Imali smo u koleginicu Marije Staviću radila jedan, dajesto, meni, s jedan prilog o ceni stanova u, u našem gradu. Je li to dovelo do povećanja cene stanova u, u pirotu? Vidao sam taj prilog i ja se slažem da je sjajan. Prvo je dovela do povećanja cene stanova velika potražnja, mm -hmm. a velika potražnja je zbog toga što je dosta novca ušlo u pirot. Kroz izgradnju koridora, kroz privatizaciju Tigrade, kroz poraste plate u Tigr Tiresu, kroz nova radna mesta u Tigr Tiresu, kroz otvaranje uslužnog sektora i tako dalje i tako dalje. A naravno, kada je počela stanogradnja i potražnja, nekako je logično da se cene povećavaju. Ja sam srećan zbog toga što se u Pirotu kupuje i prodaje mnogo stanova, jer građevinska industrija vrti mnoge druge industrije. Kad Kad neko se useli u novi stan, on opremi taj stan, znači kupuje belu tehniku, kupuje stolariju i tako dalje i tako dalje. I to je dobar pokazatelj razvoja grada. E, sada kad pričamo o tome, u samom tom prilogu mogli smo da vidimo da su određene cene otišle su poprilično visoko. Da popričamo o budžetu. Vi ste rekli, budžet na prošloj sednici je usvojen, 6,5% čini mi se povećanju u odnosu na prethodnu godinu. Je li to dovoljno povećanje za sve ono što ste planirali tokom 2022. Mi to pričamo o nekom osnovnom budžetu. Uhum. To je budžet koji se ustvoja do 20. decembra i koji treba da pokrije sve osnovne funkcije budžetskih korisnika. I ja uvek ponavljam, dakle, iz tog budžeta vi finansirate i osnovne i srednje škole, da učenici idu uhum. u tople škole, da nastavnici imaju sve materijalne stvari za, za redovnu nastavu, da mogu da odu na seminar, na obrazovanje. Dakle, sve to plaća lokalna samuprava. Finansiramo rad prečkolske ustanove i 80 od ekonomske cene boravka deteta u vrtiću finansira lokalna samuprava. Čovek koji odvede dete u vrtić finansira 20 a namjera nam je da u nekim narednim godinama čak bude i manje učešće mm -hmm. roditelja. Finansiramo ustanove kulture, finansiramo socijalu kompletnu i pored toga novac za plate zaposlenih koji rade u javnom sektoru, struja, voda, grejanje, sve to mi finansiramo i moramo da izdvojimo i za infrastrukturu. I uvek imamo u tom osnovnom budžetu manje novca za infrastrukturu nego što bi mi voleli, i nego što je i potreba grada, nego što je i na kraju krajeva projektna dokumentacija pred nama. I zato se trudimo da imamo druge izvore finansiranja, a uvek gledamo da imamo i bolju realizaciju budžeta da bi imali neki suficit na kraju godine i da u rebalansu koji smo već navikli da bude e, negde početko marta, krajem februara, taj novac raspodelimo za nove e, projekte. I mi ćemo u ovom osnovnom budžetu finansirati i izradu i završetak e, bazena ovog otvorno, Otvren, otvornog plivotičkog kompleksa, mm -hmm. neku infrastrukturu, ali već sada mogu da kažem da ćemo imati minimum minimum 300 miliona dinara u martu mesecu za nove infrastrukturalne projekte. Zašto kažem minimum 300? Ja sam računao da će naš suficit možda bude i više, ja bih voleo da bude više, mm -hmm. ovako idem sad malo rezervisano, da će naš suficit biti tu negde oko 200-250 miliona dinara, mm -hmm. jer pazite, mi imamo i neke prenešene obaveze, na primer, ulica u Prisanskom naselju, ugovorili smo ga, nismo stigli da uradimo, to će biti prenešena obaveza, vađenje cisterne kod solitera i uređenje mm -hmm. tog parking prostora stiglo, nismo stigli da uradimo, bit će prinešeno u sljedećeg godina. To su jedina dva posla koje nisu stigli mm -hmm. ove godine da se urade. Inače, ova godina građevinski je počela sa prvim danima, bukvalno lepim danima, početkom marta i trajala je bukvalno do decembra. Zadnja ulica koju smo asfaltirali je ulica Rovina u Gnjilanu, mm -hmm. 20 ili tako nešto, 17. 18. decembra. Bukvalno pred sneg. Ali da se vratim na ovo. Mm -hmm. Dakle, sa tim prenešenim obaveza imamo neka namenska sredstva. Juče, prekoče smo isplatili deo novca za opremu postrojenja za, za sekundarnu separaciju otpada. Dakle, tu ćemo preneti neka sredstva da u toku februara i marta izvršimo uplatu svega toga. Imamo neka namenska sredstva od ministarstava, imamo namenska sredstva za teren sa veštačkom travom, ali računao sam da će negde 200-250 miliona da ostane za novu raspodu. Ono što me prijatno iznenadilo je da me zvao predsednik Srbije uh -huh. i da me pita, vladane, da li vam treba nešto novca iz tekuće rezerve? Što rekao, naravno da nam treba, uvek treba šta no. god dobijemo iz tekuće rezerve, uložit ćemo u nove investicije. Kao što sam podsjetio i volim da podsjetim da prošle godine u ovo vreme smo dobili negde 60 miliona dinara iz tekuće rezerve i verujem da su to mnogi gradovi za neke dugove potrošili, što je isto dobra stvar kad ste dužni morate da potišete, mi smo to čuvali za investicije. Iz toga smo renovirali trg, to je bilo 36 miliona dinara, i e, rešili klizište prema toplom dolu, to je bilo 24 mm -hmm. miliona dinara, tamo 60. I ja sam mu napisao poruku da smo to uradili i on me odmah zvao treba još novca, dogovorili da smo se da uplati milion eura i 120 miliona dinara je pre neki dan leglo na račun grada Pirota to je pomoć države mm -hmm. i to će biti uz ovih 200-250 što ja računam da ćemo mi imati suficit, još dobar deo suficita. Tako da ćemo minimum 300-350 miliona dinara početkom marta um, raspodeliti u nedostajuća sredstva. Biće tu naravno ne samo infrastruktura, nego nešto što još nedostaje, što se jave budžetski korisnici, ali gro para oko 300 miliona dinara će ići ponovo u građevinske objekte i na taj način će 2022. godina biti po meni građevinski još uspešniji od 2021. a 2021. po meni takođe, nadam se i po vašim gledalcima, vrlo, vrlo uspešna, intenzivna građevinska sezona. Jer kažem, radili smo od početka marta do bukvalno kraja decembra. Mi sad da pričamo o investicijama, ali apsolutno glavna tema, čini mi se, ne u Srbiji, nego u čitavom svetu, je stanje sa energentima i šta će se dešavati a, sa tim stvarima. Koliko će to uticati na rad javnih preduzeća? Pre svega, naravno, mislim na a, to planu. U, i, sami građani se plaše. Oće li tu dolaziti do nekih povećanja cena? Kako planirate to da regulišete? I, I mi smo mnogo, i ja sam mnogo zabrinut zbog cena energe, energenata. Prve javne nabavke koje smo imali kao pravna lica što mm -hmm. se tiče doba, nabavke struje su bile puta dva. Znači odjednom cena energije za toplanu, za vodovod, za komunalac, za javnu rasvetu puta dva. Mm -hmm. Mislim, katastrofa. То to je sad na neki način zamrznuto, ali zamrznuto do 1. januara, a ja ne znam kako će cena biti od 1. januara. Onda cena energeto od jednom dobavljači koji su doba, koji су isporučioci gasa su najavili to plani da ne znaju kako će biti cene od januara. Mm -hmm. Znači vrlo teška i neizvesna situacija. I samo da kažemo ovo Dao sam zadatak inženjeru za energetsku efikasnost da mi izračuna koliko smo mi uštedeli mm -hmm. u budžetu upravo zbog ovih projekata: javne rasvete, prelaska na grejanje u četiri škole na biomasu, prelaska energane sa mazuta na gas. Uštede u energetskoj efikasnosti koji teško mogu da se izmere kroz energetsku efikasnost stambenih objekata i kuća. I danas jutros kad sam pošao na posao, odnosno kad sam došao, pogledao sam izveštaj, 90 miliona dinara smo samo na ta tri projekta uštedili u budžetu. Na javnoj rasveti, na prelasku sa mazuta na gaz i na ove četiri škole. Dakle, 90 miliona dinara bi sad iz budžeta morali da damo više novca za to, a mi imamo za druge namene. Tako da je projekat javno-privatnog partnerstva za rasvetu više nego opravdan, projekat javno-privatnog partnerstva za grejanje četiri škole više nego opravdan, i prelazak sa mazuta na gas više nego opravdan, zato što je mazut mnogo više povećana cena nego gas. I ići ćemo u sledeću fazu prelaska uh, sa gasa na biomasu. Tek tada ćemo imati jeftino grejanje. Ali to neće biti pre grejne sezone 2023. i 2024. Ovu sezonu 2021. i 2022. i 2023. treba preživeti. A mi na cenu gasa kao lokalna samuprava ne možemo da utičemo, mm -hmm. vidite da se sa tim suočava i Nemačka kao vodeća sila Evrope, pa i Srbija. I iz, po meni velika zahvalnost predsedniku što je dogovorio sa Putinom, to izgleda mm -hmm. tako mora u, u današnje mm -hmm. vreme da, da dva čelna čovjeka dogovaraju, da imamo kakvu takvu tako nižu cenu gasa nego na tržištu i ja se nadam da to neće e, poremetiti rad to Inače, zbog svih ovih poremećaja, vidite da je i građevinski materijal strašno pora, su porasle cene i energenti, doći će do nekih korekcija cena u komunalnim uslogama. Mi moramo da održavamo javna komunalna predeća da budu zdrava. Ne smemo, nije to, nije to perpetuum mobile. Znači, ne smemo da to stavljamo na, po strani i kažemo neka javna predeća funkcioniša sa, sa starim cenama. Pa odakle onda investicije u javno komunalni sektor. A s druge strane, moramo da vodimo računa o standardu građana i da, te, da ti porasti cena budu niski i mislim da ćemo se odlučiti na, na, da predložimo uh, odbornicima da cene komunalnih uh, usluga u Vodovodu pora, bude porast negde oko 7%, mislim da je tu negde i komunalac oko 5%, to plana, to vjerojatno što sad najviše zanima ljude, će, mm. cene će porasti 3%, da, dakle gotovo ništa, ali vidit ćemo od januara kako mm -hmm. će, imamo neke rezerve, da kažem, interne rezerve i finansijske. Nadam se da ćemo uspešno završiti ovu grejnu sezonu i mislim da povećanje nije neko veliko da ljudi ne mogu to da izdrže, a da nam javno komunalni sistem ostane zdrav. Mi moramo da vodimo računa i o tome da kad uđemo u izradnju postojenja za prišćavanje otpadnih voda, da ćemo tu takođe morati da uvedemo neku naknadu za e, prečišćavanje. Kao što smo Sećate se kada smo napravili regionalnu deponiju, imali, imamo sada na računu naknadu za odnošenje smeća, imamo malu naknadu za deponovanje mm -hmm. smeća. Tamo, tako ćemo i na računu u buduće za vodovod imati naknadu za snabdevanje vodom, naknadu za kanalizaciju, to je sadašnja scena i deo će biti za za ovaj preradu, zaposreње za, za pročistavanje otpadnih voda. I naravno, vodisimo strogo računa da to u ukupnom iznosu ne bude nešto što je ogromno povećanje što ljudi ne mogu da izdrže, nego neka minimalna povećanja 2, 3, 4, 5% u odnosu na na ukupno račun. E, sada kada pričamo o tome, o, o, grad Pirot je tokom ove godine investirao i u mernu stanicu koja meri kvalitet vazduha ponekad su rezultati poprilično zabrinjavajući. Yes. Ono što je meni bilo poprilično interesantno, vidio sam da je jedna mlada profesorka iz Pirotske srednje škole rad, pokušala da uradi uh, analizu uh, i nije našla na dobar prijem kod korisnika društvenih mreža zato što je napisala da zapravo u Pirotu nisu problem fabrike već uh, individualna ložište, da ona u najvećoj meru zbog nekvaliteta materijala koji se upotreblja kod individualnih ložišta, u najvećoj meri utiču na zagađenje vazduha. Kako vam izgleda taj problem, s obzirom da se o ekologiji sada sve više i više priča? Ja mislim da, da, da su ti rezultati istraživanja potpuno u pravu. Uopšte ne moramo da vodimo polemu, ajmo da pogledamo na toj mernoj stanici koja daje online rezultate mm -hmm. svakih sat vremena, kakav je kvalitet vazduha tokom leta, a te fabrike isto radi mm -hmm. tokom leta i tokom noći, da vidite kakva je velika razlika između tih rezultata i rezultata tokom dana, naravno većinjih časova kada su prisutne individualno ložite. Dakle, tokom noći pogledajte rezultate, pogledajte rezultate u, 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 u 3-4 ujutro koliko su bili, što se tiče pre svega sumpor dioksida, ovih PM čestita 2,5 i 10 i koliko su ti rezultati u, na primjer, 7 uveče vidjet ćete drastičnu razliku, a ništa nema razlike u praksi osim individualnih ložišta. Mi ne možemo sad da kažemo ljudima nemojte da se grejete, smrzovajte se da bi vazduh bio čist, ali jeste to uzrok pogoršanja kvaliteta vazduha u pirotu tokom zimskih meseci i zbog, naravno, vremenskih prilika. Kada je pritisak visok, onda, naravno, te čestice odu gore i mi nemamo nikakvih problema. Šta je dugoročno rešenje? Dugoročno rešenje je sigurno raditi na nekoliko da kažem pravaca. Najbolje bi bilo da izvršimo što je moguće veću toplifikaciju tih tih naselja. Tu pričamo o starom tigrovom naselju, mada je u zaleđin i i đeram i cincin gladenac i tako dalje. Drugo da da vidimo da li možemo da nekako stimulusimo čišćenje dimnjaka. Koliko god da je to deluje prosta prost mm -hmm. operacija i manuelna, to i tekako ima uticaja. Dalje da edukujemo ljude da možda pređu na pelet ili da, da lože s, sa energentom koji ima veću energetsku vrednost. Mi, nažalost, u Pirotu volimo da narodski rečeno ložimo sirovim drvima, da, da. a to pravi dosta velike probleme. Dakle, to je jedan set stvari, naravno da povećavamo ulaganje u fasade, u prozore, onda će biti manje potrebno da ložite no, e, drva, pa će manje da se emituje dim, da poboljšavamo e, prelazak na druga alternativna goriva, kao što je sam već rekao pelet, već imamo stimulaciju, ako hoćete da kupite, e, imali smo ove godine konkurs, ako hoćete da kupite kotao na pelet, dobijete stimulaciju od opštine, ako hoćete da menjate prozore, dobijete stimulaciju od opštine, ako hoćete da uređujete fasade, dobijete stimulaciju od opštine. Dakle, to je jedan set mera da pojačamo pošumljavanje, mi to i radimo i rešavanje, povišanje kvaliteta vazduha je vrlo dugotrenan proces. Vrlo dugotrenan proces. U mnogim gradovima u svetu su ga rešili što su izvršili gasifikaciju. Mm -hmm. Pa vi u stvari zimi koristite gas kao ekološko gorivo, da, da. jer na dimnjaku imate vodenu paru i CO2. To u Srbiji nije tako rešeno, pogotovo u Pirotu nemamo mogućnosti za korišćenje gasa i to jeste uzrok. Mi smo napravili stanicu za ispitivanje kvaliteta vazduha želeći da ne krijemo ništa od naših građana. Taj vazduh je bio isto kvaliteta i pre stanice premere, i sada, ali sad znamo kakav je, a pre smo imali neki subjektivni osjećaj. I na kraju krajeva kada vidimo da su te PM10 i PM2,5 čestice baš onako sa velikim stubićima i velikoj koncentraciji ne moramo da izvodimo malu decu. Neka i to bude neki plus. A da treba da se rešava, treba i sigurno dugoročnim merama i mi razrađujemo te dugoročne mere. Naravno, postavlja se i sledeće pitanje. Mnogi su sada razmišljali o tome da će hidroelektrana koja je u blizini Pirota sada još više raditi upravo zbog ove energetske situacije. Svi znamo šta se desilo ove godine, dva zaista A, tragična a, slučaja, pritom naravno ne možete direktno kriviti Hidroelektranu za sve to i vi ste se kao lokalna samouprava oglašavali a, tim povodom, kakva je sada situacija sa Hidroelektranom? Pa Ja sam imao neke razgovore, ali, ne znam da li, da li je sad su prošle ti, ne znam da li će direktor dati ostavku ili će ostati mm -hmm. sa Grčićem, da dođe u Pirot i da vidimo ima li rešenja. Ja i dalje mislim da je ta hidrocentrala projektovana onako kako jeste za vršne električne, mm -hmm. za vršnu električnu energiju u pikovima i da je neodrživo da ona radi 24 časa dnevno. Jer ona je ispak 2 puta 40 MW. Ne može da se ni zamisli da zameni bilo koji blok kostolca ili, te, da, ili tenta. Ona je bukvalno upada u pikove, ali je vrlo korisna i u tim situacijama verovatno Pirot i okolina ne bi imali струју da se nije pojavila hirocentrala Pirota. E sad, s druge strane, zaista treba voditi računa. Ja sam zaista za to, za ekologiju, za održanje nivoa jezera, za razvoj turizma na jezeru, za to da se, puno sam se puta i ja bunio što se toga tiče, za to da se ispust u reku ne, ne ide direktno u Nišavu, nego prvo u malo kompensaciju, odnosno veliko kompensaciju Nišovu, ali, na jezeru pa u ali nažalost u nekim situacijama EPS kao vlasnik toga, korisnik toga, ne pita nikog, pa ni lokalno samoporov radi po svome. Kako će se to odvijati u narodnom periodu, Boga pita kako, zaista. Znači, Srbiji je potrebna energija, definitivno. Mm -hmm. Srbiji su potrebni obnovljivi izvor energije. I ja sad kad vratimo film, pitanje je koliko je ko bio u pravu, nećemo MHE, nećemo bio masu, pa šta hoćemo? Kako da, kako mm -hmm. da imamo struju? Ili ajde da se dogovorimo da 5 sati dnevno nemamo struju, jer će da neko pristane na to. Naravno da neće. Dakle, tra, treba tražiti modernim rečnikom rečena održiva rešenja. Bez održivih rešenja nema razvoja i treba podmiriti ekonomski razvoj i ekologiju. Ni na štetu ekologije, ali ni na štetu ekonomskog razvoja. Um, kada pričamo o, o tome, pre um čini mi se mesec dana, možda nešto uh, malo manje, uh, bio i sastanak štaba za vanredne situacije ovde kod nas u Pirotu. Oni zapravo stalno zasedaju, ali uh, rečeno je da će Pirot dobiti gorsku službu, što je takođe novina u odnosu na prethodne godine. Uh, kako je prema nekoj vašem mišljenju taj štab za vanredne situacije tokom ovih uh, tokom ove godine je reagovao. Imali smo uh, visoke padavine početkom godine, čini mi se nekaj januar da je, uh, je bio. Kako funkcioniše to kod nas? Pa ja sam komandan štaba. ja sam komandan štaba za vanredne situacije i mislim da je više na vama, na ljudima, na medijima i na ljudima koji žive u Pirotu da ocene kako je taj štab radio, ali ako pogledamo, dakle, mi smo imali velike padavine početkom godine, imali smo neke neke ugrožene kuće, mislim da to nije bio veliki broj kuća, za one koje su ugrožene to jeste veliki problem, ali smo imali posle toga isplatu i nadoknadu štete iz opštinskog budžeta i iz republičkog budžeta. Imali smo one akcije gde smo preko humanitarnih organizacija dovozili uređaje za sušenje njihovih prostorija i mislim da su ljudi zadovoljni, prosto nemamo žalbi. S druge strane, veliki broj kanala je očišćen, veliki broj kanala je uređen, mnogo je veća propusna moć sada, Pogledajte, ja uvek kažem i u poslednje vreme potenciram, možda sam nekom i dosadan, šta nam znači crpna stanica Berilovac. Mm -hmm. Dakle, mi više nemamo nikakvih problema sa mutnoćom vode. Ranije smo imali, mnogi gradovi imaju. Evo, pre neki dan smo morali da šaljemo mi cisterne iz Pirota u Belu Palanku, jer je ponovo sa malim povećanjem padavina prisutna mutnoća vode, ljudi u Beloj Palanci moraju da piju vode, vodu iz cisterne. Tih problema grad Pirot nema, zato što smo ulagali i u komunalne sisteme, i u prečišćavanje vode, mada naša voda, mm -hmm. kažem, uvek je ispravna bakteriološki, ali nije prijatno kad vidite da. bravom vodu i mutnoću. Dakle, uložili smo milion i pol eura i više u crpnu stanicu Berilovac da čitav deo grada Tijabara, pa i dobar deo pazara, ukoliko je potrebno i naselje na kružnom putu, nemaju buduće problema sa pijačnom vodom. Radimo na tome, kao što ste vi rekli, da formiramo odred civilne zaštite, da ako je potrebno i aktiviramo, da kažem, mm -hmm. ljude da pomognu prilikom bilo kojih vadrednih situacija. Uvrst, uvrstit i gorsku službu u neki redovan režim angažovanja i akcije u, u vadrednim situacijama. Dodatno, dodatno ćemo opremiti i opremat ćemo i radio klub i dobrovoljno vatrogasno društvo i poboljšati saradnju sa vatrogasnom jedinicom MUPA Srbije. Dakle, mislim da smo mm -hmm. dosta dobro reagovali i u ovoj godini, naravno, čini mi se narošto ovoj godini, na te neke eksese i vanredne situacije. Najbolje bi bilo da ih nema, ali kada da. se dese, mislim da smo mi kao grad dosta dobro i prolazili i reagovali odnosno na druge grada. Me sada kada pričamo već o ekologiji, da zaokružimo tu temu, pre deseta godina jedna od najvećih investicija u ovom delu Srbije, možda i u čitavoj Srbiji, bila je regionalna sanitarna deponija koja je u našem okrugu. Mnogi zaboravljaju da je tada bilo planirano nekoliko faza, da se u nekoliko faza zapravo razvija deponija. I ona bi tokom sledećeg godine, ako se ne veram, trebala da krene polako u tu drugu fazu, dakle u proširenje tela deponije. Oće li biti dovoljno sredstava deponija čini mi se i jako pozitivno posluje, ali hoće li biti dovoljno sredstava za to? Pa volim kad pričamo o nekim stvarima koje ljude, kojima je ljude va, ljudima van fokusa. Mm -hmm. A da se nisu desili, bili bi veliki problem. Zamislite da nemamo regionalne deponije. Mm -hmm. Gde bi smeštali otpad, to bi bilo i dalje na smetlištu, pored reke, u industrijskom jezgru i to bi bio veliki ekološki problem. Ovako smo dislocirali problem i U Pirutu taj problem ne postoji. U mnogim gradovima, do, u mnogim gradovima je e, ekološka tema broj jedan smetlišta. Da, de, divlje deponije. Divlje deponije i uopšte deponije koje upravlja grad uopšte nisu deponije, ne mm -hmm. možete tako da se nazovu smetlišta su. Mm -hmm. u, ne, u nekim gradovima se pale, imate mirise, imate ne znam, ptice, jata i tako dalje, tako dalje. Imate čopore divih pasa. Mm -hmm. U mnogim opštinama je to problem. Mi smo već pre desetak i više godina napravili regionalnu sanotirnu deponiju i za mnoge je to bilo rešenje problema i kraj. Ja nisam tim bio zadovoljan. Dakle, samo da izmestimo na drugu lokaciju i da dalje deponujemo otpad. Ja želim da unapredimo sistem upravljanja otpadom. I polako smo na putu da i to rešavamo. Dakle, ja mislim da će do februara naredne godine da proradi postrojenje za sekundarnu separaciju otpada. Znači, mi smo napravili onu zgradu, plato, kupili smo opremu, ta oprema se već montira i tu će biti separacija, sekundarna, sekundarna separacija. Dakle, separacija na drugom mestu. Primarna bi bila na mestu nastajanja otpada. Ušli smo i u taj projekat. Treba ljudima da podelimo dve kante, da jedna bude mokra, takozvana mokra kanta, da druga bude takozvana suva kanta. Tu je pre svega su otpaci od razne vrste ambalaže i ta suva kanta ide u postrojenje za sekundarnu separaciju i vi dobijate... Uh, upotrebljivu sekundarnu sirovinu. Ova mokra kanta bi pre svega trebala da ide u kompostanu, jer je to bio razgradivi otpad, i da od te kompostane dobijamo ekološko džubrivo, koje ćemo koristiti u poljoprivredi u, za, ne znam, plastenike, travnjake i tako dalje, i tako dalje, i da je što je moguće manje otpada fizički mm -hmm. deponujemo na telo deponuje. Na telo deponije. Čak po meni, Neke, neke brojke koje mi pokazuju ljudi koji se bavaju tom problematikom, dve trećine otpada bi trebalo da se reciklira i ponovo u potrebi, a samo negde 35% da se deponuje. Da bi to deponovali, mi već tamo deponujemo, kažem, desetak i više godina, moramo da uđemo u fazu izgradnja novog tela deponije, moramo da uđemo u fazu izgradnje kompostane, i moramo da završimo ovaj proces za sekundarnu separaciju. I kao što vidite, da bi se ekologijom bavili na kvalitetan način, potrebno je mnogo, mnogo para. Da. Sama, samo izradnja deponije je koštalo negde 4,5 miliona eura, više sam je zaboravio, ili 3,5, tako nešto. Nešto smo dobili od Evropske unije, Nešto smo, ne nešto, nego valjda 3,5 miliona eura, bješa da smo dobili od Evropske unije, ali mi smo uložili 500.000 eura u izradnju i još u, u, u rešavanje a, prostora, Ovo sada nas košta oprema nas košta milion eura, još milion eura nas je pre toga koštala izgradnja postrojenja, odnosno same hale i i plato, dakle 2 miliona eura, kompostana košta oko 3 miliona eura, 2.5, 3. Novo telo deponije košta oko 2 2.5. I ja se nadam da ćemo za te dve za ta dva projekta kompostana i novo telo deponije dobiti novac od ministarstva nadležnog, odnosno od države. Već je tokom ove godine 2021. serija sastanaka bila na tu temu, serija ljudi iz Ministarstva zašto životne sredine i iz Evropske unije i iz Francuske su dolazili. Zašto iz Francuske? Zato što će izgleda nova cilje ići Evropska unija i neki Francuski fond za razvoj, mm -hmm. da se ta dva projekta uvrste u listu finansiranja iz tih sestava. I to bi bilo za Pirot bingo, da pored toga što smo dobili od Evropske unije za izgradnju deponije. Pored toga što smo dobili veliku donaciju od Ministarstva zaštite životne sredine za izgradnju postrojenja za sekundarnu separaciju, da sad dobijemo ponovo negde 4-5 miliona, miliona eura za ove projekte. Inače bi to morali da vadimo mm -hmm. iz džepa, a to je za ekologiju fenomenalna stvar. Isto kao što ćemo, sad već mogu da pričam i o nekim rokovima, godinu i po dve dana pričamo o postrojenju za prišljavanje otpadnih voda u stilu čekamo rok mm -hmm. za potpisivanje, čekamo da, da. rok. Sad se nekako taj rok i pojavio. Do kraja februara bi trebalo da potpišemo ugovor za izgradnju postrojenja za prišćavanje otpadnih voda. To je postrojenje, kao što sam već više puta rekao u javnosti, 15 miliona eura vredno. Finansirat će ga KFE banka. Vidit ćemo šta će nam Ministarstvo financija ponuditi što se tiče modela finansiranja. Najbolji model u koji ja ne verujem da će se desiti je 100% donacije. Dobro. <laughs> Najgori model u koji ja ne bih voleo da se desi je 50% donacije, 50% kredita. A, a zlatna sredina je 75% predpostavlja. Zlatna sredina je 70%, 30%, 70% donacije, 30% kredita, mada taj kredit nije kredit kada ga pogledate kakvi su uslovi. 5 godina je grace perioda, a onda imate 10 godina vraćanja po kamatnoj stopi od 0,6% godišnje. Dakle, to jeste neka vrsta da. pozajmice da bi mo mogli da rešimo probleme koji su ekološki vrlo veliki i značajni. Kad Piro dobije postrojenje za prišljavanje otpadnih voda, pored svih ovih stvari koje smo uradili na proširenju i obuhvatu kanalizacije, vodosnabdevanja, sklanjanja, odnosno preuzimanja smeća iz okolnih naselja, čak i sa stare planine, deponovanje na pravo mesto sekundarna separacija. Mislim da ćemo ekološki biti grad u samom vrhu već i nekih evropskih standarda. A no sada kada pričamo o tim sredstvima koje je grad Pirot uspevao da nabavi iz drugih izvora, dakle, finansiranja. Tu pre svega mislim i na prekograničnu saradnju i na sredstva Evropske unije. I sam sam bio u Bugarskoj i razgovarao sa nekim partnerima koji su bili ovde u Pirotu i oni su stalno tvrdili da je Pirot primer za dobru saradnju u prekograničnoj saradnji, stabilna vlast, dakle, nije se puno menjalo. Eto, u Bugarskoj se ponovo promenjala vlast tokom ove godine. Koliko će to uticati na tu neku saradnju koju Pirot ima sa prekograničnim partnerima? Mi očekujemo konkurs za prekoranično saradnju u junu 2022. Mm -hmm. godine, ali već sada sa nekim našim tradicionalnim partnerima kao što je Montana, gde se nije promenilo vas, <laughs> kao što je Montana, razgovaramo o nekim projektima. A, pre svega tu treba da imate dobar projektni tim koji će osmisliti projekat, da imate spremnu projektnu dokumentaciju i da naslutite koji su prioriteti. Jer ako vi spremate ali kako da kažem, evo neki, neku sportsku infrastrukturu, a kažu da prioriteti nisu sportska infrastruktura, onda ste džabe pripremali to. Mm -hmm. I mi nas slučujemo da će prioriteti biti vezani za ekologiju, vezani za nešto što je vezano sa COVID-om, sigurno, mm -hmm. neka, neka, neko, neko ispitivanje kako je COVID uticao na ekonomiju, na mlade, na socijalnu distancu, na turizam. Održivi turizam će sigurno biti jedan od prioriteta i Uh, preduzletištvo mladih. I mi smo već imali sastanke sa Montanom, moj zamjenik je evo, u protekla dva, tri dana boravi u Bugarskoj isto vezano za ZIP centar i za mm -hmm. moguće prekogranične projekte i mislim da ćemo biti spremni u junu kada objave konkurs da tačno pogodimo i prioritete i projekte i da ponovo Piro dobije neke zanimljive projekte iz prekogranične sradnje. Uh, oni nam sigurno rešavaju neke prioritete ili probleme koji ne bi bili prioriteti da su samo, da samo treba da se reše iz gradskog budžeta. Mm -hmm. Ja puno puta kažem tako, čini mi se plastično ljudima, kad bi odvojili 30 miliona ili u to vreme 250-300 hiljada eura da renoviramo salu domova, doma kulturi. Mm -hmm. Uvek bi ljudi pričali, ej, da li ste normalni da kažete da nam da 25 miliona dinara date za bioskop, nemamo vodu, nemamo kanalizaciju u izvoru i tako dalje i tako dalje. A onda taj projekat lepo upakujete u prekogranični program, dobijete novac iz Europske unije i rešite nešto što je potrebno gradu sa aspekta kulture, a što pri prioritetu u budžetu ne bi baš došlo brzo za rešavanje. Tako rešavamo i neke druge stvari. Ja sam, ja sam zadovoljan i terenu sa veštačkom travom. Dakle, to će biti e, odličan teren sa veštačkom travom, jer će trava biti vrhunska. To je bio jedan od uslova javne nabavke a mi ćemo iz gradskog budžeta, možda iz ovog rebalansa, ili sigurno iz ovog rebalansa, dodati novac za rasvetu, za deo tribina koji tamo treba da uradimo, za renoviranje sločionica koji su tamo, onog objekta sločionica mm -hmm. koje koristi jedinstvo Tanosko Rajć i drugi klubovi koji je pored terena sa veštačkom travom i na taj način još više unaprediti taj deo grada, taj kompleks tu sportsku infrastrukturu. Kada pričamo o tome, takođe je jedan od projekata koji je čini mi se najvidljiviji sredstva su nabavljena preko, iz prekogranične sradnje i je sređivanje gradske tvrđave. Kalea Piro će dobiti svoju prvu digitalnu postavku koja će biti u okviru Kalea. Puno su pričali i o sređivanju onog prostora koji se nalazi sa druge strane kanala. Dakle, sam ulazak u, u grad koji su nekada koristili za barake radnici koji su radili na koridoru 10. Kada će početi uređenje tog dela a, grada? Prvo moram da kažem da smo mi u tvrđu uložili sobstveni novac. Mm -hmm. Onaj čitav prilazni deo prema tvrđevi, onaj prelepi park, mm -hmm. nekad je bio zapeštan, sad je prelepi park, su mu uredili mi preko komunalca. Dobili smo dva puta od Evropske unije i dva puta od Ministarstva turizma. I sada uređenje, trenutno koje se završava u tvrđevi, sa tim digitalnim postavkama i sa dodatnim nekim stvarima na infrastrukturi je od ministarstva turizma. I sledeće godine ćemo takođe konkurisati u ministarstvu turizma i opet u uh, prekograničnom fondu ako nam prioriteti to dozvole. Pored toga ovde radimo istražne radove gde treba da sređujemo parking mm -hmm. i prvi istražni radovi od strane Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša kažu da nema nikakvih uh, da kažem, stvari koje su vredne sa aspekta artefakti koje se nalazi sa aspekta arheologije, tako mm -hmm. da ćemo taj parking uređivati, moramo da dodamo novac u rebalansu za taj parking. A to što ste vi napomenuli, to je predviđeno za autobusku stanicu. Mm -hmm. I mi ćemo usvojiti sada uh, plan detaljne regulacije autobuska stanica i vidjeti u nekom narodnom periodu kako ćemo to uređivati. Mislim da je tamo najbolja lokacija za autobusku stanicu, to je zemljište u vlasništvu puteva Srbije mm -hmm. i uslov da bi mi od države tražili da nam to zemljište prebaci da smo mi vlasnici, jeste planska dokumentacija i zbog toga smo i krenuli u izradu plana detaljne regulacije autobuska stanica. Kada to bude usvojeno, idemo dalje. To je problem sa parking mestima, pomenuli ste i deo za parking. Očigledno je da su parking mesta postala problem u gradu, što zbog količine pretpostavljam automobila a, koji se voze. A, na neki način to ste pokušali da regulišete novim parkingom koji se nalazi pored osnovne škole Vukaradži, to ovde u blizini kod nas. Bilo je određenih problema i sa scenarijima, ali sada sve to završeno. Nažalost, koji god projekat da krenemo da radimo, imamo probleme sa nekim ljudima. Na sreću, sa vrlo malim brojem mm -hmm tih ljudi. Velika većina, ogromna većina ljudi zna da sve što radimo jeste u korist grada pre svega. Kad krenete da seđujete pomenuti park kod tvrđave, suočili smo se sa problema ljudi koji misle da tamo ne treba da se poseče ni drvo. A vi morate da posečete neko drvo koje je ono staro ili sklono mm. padu, to ne znači da uništavate drva ili da uništavate šumu, nego posle toga zasadite još više, još mlađe i još lepše. Kada krenete da uređujete kej, Istečete one grane, ljudi neka vrsta pobune, a sada imamo najlepši kej u gradu. I tako, šta god da nešto krenemo da radimo, imamo neku grupu ljudi koji se suprostavlja tome, pre svega čini mi se zbog toga što ne vidi šta će biti, nego samo vidi neki problem. Valjda su tako naučili u životu. I tako i ovde imali smo vlasnike privremenih objekata, koji su pokušali da nas zaustave na neki način i silom, uz podršku nekih medija, gde su sad ti mediji da kažu da ovi nisu bili u pravu i da su nas džabe dva, tri meseca zaustavili na nekom poslu koji smo mogli da završimo brzo, a protegli smo ga evo do zimskih dana. Pokušali su da sudski zaustave. Sve procese su izgubili jer je to naše zemljište, to zemljište grada Pirota koji mi želimo zbog njih između ostalog da uredimo. Imali su 15-ak, 20 garaža, sad imaju ne znam, više desetina parking mesta. Stvarno, ne smetam mm -hmm. da je to loše. I u, u, uredili smo taj e, parking iza okruga, napravili smo e, ograde prema osnovnoj školi Vuk sada ćemo da idemo u sadnju zelenila, niskog rastinja, žbunja, drveća, osvetlili smo prostor. Boga mi, šta je tu loše? Mm -hmm. Ja sada isto ne vidim, vidim samo dobro. Problem će biti kako da uspostavimo u nekom narodnom periodu režim parkiranja na svim tim lokacijama Branka Radičevića, Soliter, Save Kovačevića, Parkinzi u Češlju, da mogu da ih koriste... To je praktično uži centar grada, čitav. Uži centar grada, da mogu da ih koriste narošto u prepodnenim uh, satima ljudi koji dolaze u grad na posao. I šta smo mi primetili? Da tamo gde su javne površine, a koje su eventualno date zgradama na korišćenje, da u jutarnjem, časovima, prepodnevnim časovima, velike, veliki broj neiskorišćenih parking mesta, a da je po ulicama zakrčenje veliko. A da popodne kad se ljudi vrate sa posla, naravno parkiraju svoje automobile, ali tada nema ni toliko velike potrebe ljudi koji dolaze u grad za parkiranje. Mi to ćemo vidjeti kako ćemo uspostaviti taj režim, ali to je jedan od problema koji treba da rešavamo. A, dobro, bližimo se polako kraju emisije. A, što se tiče kulture, a, prilično je teško planirati sve ono što bi trebalo piroćanca da očekuje tokom sledećeg godine. A, evo, trenutno u Beogradu su nekoj vrlo umanjenoj formi održava Beogradski sajan knjiga, dakle, samo u jednoj maloj hali i pre svega to je neka reklama za izdavače da biblioteke i kulturni centri saznaju šta je je sve izašlo tokom uh, ove godine. Uh, sa druge strane, uh, grad Pirot se okrenuo i nekim drugim vidovima saradnje, pa je tako pre, čini mi se, desetak dana u Beogradu potpisan jedan interesantan meni poprilično ugovor uh, sa fakultetom dramskih umetnosti, što je poprilična novina. Uh, ljudi se sećaju u 90. godina, imali smo one leme koji je rađen upravo u saradnji sa fakultetima umetnosti uh, iz Beograda. Može li tu da bude određenih pomaka? Pa mi moramo da, da nalazimo uh, nove alternativne... Pirot pristupi. je dobio, pardon, i ovo novo odjelenje u Pirotskoj gimnaziji, što je meni jako interesantno, koje bi trebalo da ima prohodno zapravo ka tim uh, fakultetima. Moramo da nalazimo alternativne načine za promociju kulture i za kulturno dešavanje, naravno u ovim vremenima kada je o epidemija veliki problem za, mm -hmm. za kulturno dešavanje. Zbog toga ćemo raditi i ovu otvorenu scenu, pre svega za male kulturne događaje, u arhivu. Zbog toga razmišljamo i da onaj prostor koji je bio namenjen prvenstveno zatvornoj pijaci rekonstruišemo mm -hmm. da napravimo tu sajamski prostor. Zbog toga razmišljamo i možda o adaptaciji i radimo projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju sale Doma vojske, za kupovinu neke opreme za Dom kulture, za saradnju, kao što ste rekli, sa Fakultetom dramskih umetnosti. Biće nam zajednički zatak šta da radimo sa sajmom knjiga, sa sajmom peglane kobasice, kako da to ove godine obeležimo i organizujemo kad smo već i ove i prošle, kad kažem ove mislio sam na 2022. a sad kad kažem ove mislim na 2021. kad smo već i 2021. godine uh, imali neki online uh, sajam uh, peglane kovačice. Dakle, dosta izuzova za kulturu. Ono što sam ipak zadovoljan da smo organizovali male forme, ali smo odustali, na primjer, od dana grada. I uh, pitanje za sve nas i za ljude koji se bave kulturom i za ljude koji imaju neke organizacije sposobnosti, šta raditi u narednom periodu da kulturna ponuda bude bolja u Pirotu. Sigurno u oblasti infrastrukture, što sam rekao, možemo da uradimo, u oblasti organizacije moramo da napravimo neki napredak ili bar da održimo neko stanje na koje smo navikli kroz Pirovsko kulturno leto, kroz Međunarodni folk festival, kroz male forme, kroz nastupe pozorišta, kroz organizaciju nekih uh, događaja, koncerta, moramo da vratimo i koncerte ako nam je koncerte, ako nam epidemiološka situacija, to dozvole. Uh -huh. uh, šta će se, to ste da vas pitam, u vezi rekonstrukcije uh, doma vojske. Puno sam pričao o tome, tamo je smeštena uh, biblioteka. Koliko je realno da se konačno potpuno završi čitava ta rekonstrukcija? Pa čim je obljevljena javna nabavka mm. i čim je dat rok za dostavljanje ponuda, to je 17. januar, i čim je kancelarija za javno ulaganje prihvatila naš projekat i Ministarstvo kulture, i mislim da je to potpuno realno. Mm. E sad vidjet ćemo ko će dobiti i kakvi su rokovi. Ja se nadam da to za nekih godinu dana može da bude potpuno rekonstruisano. Da podsjetim da je to projekat vredan 2,5 miliona eura, 2,2,5. Ne znam sad ni tačno, možda pogrešim, ali vidjet ćemo koliko će i, i izvodjač radova dati cenu ali to je takođe pomoć države. Kad smo mm -hmm. pričali o i o postojanju za pošajanje otpadnih voda i regionalnoj deponi i o pomoći iz tekuće budžetske rezerve i u prekograničnim fondovima i ovo jeste velika pomoć. Mm -hmm. To bi morali mi ili iz budžeta ili iz nekog kredita ili ne znam kako da finansiramo. Ovo smo dobili na poklon od Ministarstva kulture renoviranje doma vojske. Mm -hmm. I to stalno treba da ističemo i stalno treba da se zahvaljujemo državi. Rekonstruisat ćemo i fasadu, ono što je bitno predviđeno je na dogradnja doma vojske, da možemo tu u toj nadogradnji da smestimo neke institucije nije predviđeno uređenje nadogradnje ali omogućavanje nadogradnje jeste rešavanje fasade, rešavanje prokišnjavanja, problema koji oni imaju sa kanalizacijom, problema koji imaju sa podrumskim prostorijama, reorganizacija unutrašnjeg prostora, električne instalacije, stolarija, znači obimna rekonstrukcija i ту će se omogućiti i domu kulture da ima dodatne prostorije u podrumskim prostorijama i pozorištu i nekim nevladinim organizacijama kao što su Fortuna ili neke druge zabavljanje folklora, plesa, videćemo kako kome ćemo to dati. Onda biblioteka koja će biti tamo trajno smeštena dok funkcioniše, dok se rekonstruiše dom vojske moramo negde da ih izместиmo, najverovatnije, najverovatnije ćemo morati kao što smo i školu Sveti Sava morali da izmestimo kad se rekonstruisala, kao što sad evo zbog uvođenja, grejanja i priključenja na gradsku toplanu u Pedagoške akademije smo izmestili srednju stručnu školu, verovatno ćemo morati i biblioteku, vidit ćemo gde, da li je to stara, stara škola Vuka Karadžića, mm -hmm. da li je to moguće čiteonica gradske biblioteke, ali kada bude završena rekonstrukcija dovoljne vojske u samom centru grada, objekat onako rezidencijalnog tipa, jedan kvalitetan objekat, bit će ukras grada. Uh, još samo za kraj da vas pitam što se tiče sportskog budžeta, uh, mada nekako čini mi se da je košarka uh, najaktuelnija kada su dešavanje u gradu, evo da pomenem samo to, naravno nije pitanje, ali uh, Svetislav Pešić se vratio na mesto selektora ovoga puta pojačan sa još jednim piroćancem u stručnom štavu, s obzirom da je i Oliver Kostić uh, sa njim. Najveće promjene desizale su se upravo, to sam pomenuo i na početku emisije u Košarkaškom klubu, uh, dakle, Jadran Vujačić ima sada određenu ulogu i u Košarkaškom klubu u Pirot. Uh, Kako ste zadovoljni kako će se izgledati budžet za sport za 2022. Pa sportu nikad dosta para. Mi smo uvek eh, tokom godine i ove 2021. i 20. i 19. tokom godine dodavali novac za sport, jer koliko god date novca sportu, oni povećaju troškove. Ili malo povećaju nadoknade igračima, ili nastupe na nekim takmičenjima dodatno, ili savezi povećaju cene i tako dalje i tako dalje. I ove godine smo povećali izdvajanje za sport. Nadam se da će to biti dovoljno sestava da sport u gradu funkcioniše. I ove godine ćemo početkom, sad sve kad pričam ove godine pričam za 2022. -u. Već sam se permutovao na 2022. -u. Dakle, i 2022. godine odmah početkom ćemo organizovati Božišnju školu sportova. Nadam se takođe da će ta epidemiološka situacija dozvoliti da organizujemo dobru Božićnu školu sportova, da čak imamo i promotera. Ono što se desilo sa košarkom je obrazac u trenutku šta bi trebali da radimo sa svim sportovima u gradu. Ali nije to lako mm -hmm. naći takvog mm -hmm. partnera. Dakle, kao što vidite, mi imamo agenciju koja na neki način upravlja manažmentom igrača i radi sa svim e, mlađim selekcijama i zadatak joj je da radi mnogo bolje nego što smo radili ranije, da iz teh mlađih selekcija regrutujemo, jer mi nemamo pirotske igrače, da. nemamo ih u mnogim sportovima, da regrutujemo u prvi tim, a da mlade i talentovane Ne one koji su već na zalasku karijere, kao što je mnogo godina unazad razljeno, dovodimo u Pirot, nego mlade i talentovane dovodimo u Pirot, koji će svojim odlaskom raditi i na reklamiranju Pirota, na promociji Pirota, ali ako budemo pametni i imamo ugovore, oni će s prodajom i svojim napretkom u karijeri donositi i novac za KK Pirot. Ja bih strašno volio da tako takvu priču napravimo i u futbolskom klubu Radnički, jer je on futbolski klub i sportski klub sa najvećim renomeom i sa najvećim budžetom. I tu nam najviše novca ide. Mm -hmm. U košarci smo to napravili onako po osjećaju i pogodili. Pogodili kad smo imali priču sa Jedrankom i kad nam je on prezentovao između ostalog i mene šta želi i ja sam nekako intuitivno osetio da je to dobra stvar i to nam treba i drugim sportovima. Mm -hmm. Za kraj neću vas pitati šta ćete poželiti piraćancima u 2022. Nadam se da se vidimo i u našem ovogodešnjem programu. Vidjet ćemo se, naravno, 31. Da, da. Dakle, hvala vam i još jednom što ste bili gosti ovoga puta televizije Pirot. Hvala i vama i svim vašim gledalcima i vama posebno hvala na praćenju svih događaja u Pirotu, ne vezano samo za lokalno sam upravo, nego kompletno svih događaja. Veoma je značeno danas da se borite protiv nekih problema time što ćete ljudima predstaviti prave informacije. Hvala još jednom. Hvala vam. Poštovani gledatelji, bilo je ovo poslednje ovogodišnje izdanje emisije Oni kažu ime ekipe koja je realizovala ovo emisiju. Ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete i dalje sa nama. Prijetno!